O, pa lepo ti to polivaš, super polivaš cveća, ali nešto uvenulo to tvoje cveće, a? Ne motičicu, ubit ćeš se ti s tom motičicom, znaš? Opa. A? Šta će ti ta motičica? A da kopaš? Da, dobro, ali pazi da se ne ubiješ, znaš? To ona ima te šiljke oštre. Hajde malo kopaj tu zemlju, malo kopaj, hajde. To, smokvu si već posadio. Ne treba da je okopavaš. E, to. To, vidiš. To. O, bit će od tebe, Boga mi, poljoprivrednik. Aha. Dobro, male, dobro. Nemoj da preteruješ. Nemoj sad i po komšiluk da sređuješ bašte. On uhvatio redom. Idi za njim. Evo, idemo sad kod Džeke da mu odnesemo malo koščice, znaš? Evo, koščice će da nosimo kod Džeke, ovamo. Ovde ćemo, dođi ovamo. Ovamo dođi. Kod Džeke koščice da odnesem. Pazi, pazi, moj se sapleteš tu od drva. Ne. A, pazi, tu ima vazda neke, zavrzlame. Evo je vava. Evo je vava.